Aleksandar Matković je naučni saradnik pri Institutu ekonomskih nauka u Beogradu, član mreže Kina, pravosuđe i razvoj pri Oxford univerzitetu u Velikoj Britaniji, spoljni saradnik Transnacionalnog instituta u Amsterdamu u Holandiji, kao i član Zeleno-levog fronta u Srbiji. Dobar dan, gospodine Matkoviću, i dobrodošli. Na početku ću vas zamoliti da odgovorite na 5 blic pitanja na koje odgovaraju svi naši sagovornici i koje podrazumevaju odgovore u jednoj od ili 2 kratke rečenice, a zatim ćemo preći na drugi deo razgovora. Može? Da li znate da se negde u svetu planira eksploatacija litijuma na plodnoj zemlji? Ne. Kratko i jasno. Da li je moguće sprovesti eksploataciju litijuma u Jadru na ekološki prihvatljiv način? Ne. Da li bi, prema vašem mišljenju, trebalo ostaviti prirodne resurse budućim generacijama, pre svega tu mislim na zdravu životnu sredinu i vodu? Apsolutno, i dosta toga zavisi od našeg strateškog plana razvoja Srbije, koji mi sada trenutno nemamo, i ukoliko mi to nemamo, onda je bilo kakvo iskopavanje apsolutno kontraproduktivno. Da li bilo koja kompanija, prema vašem mišljenju, može zapravo da garantuje da u slučaju eksploatacije litijuma u Jadru, ali i prerade jadarita zapravo, neće doći do curenja toksičnih materija i zagađenja životne sredine? Apsolutno ne, to ne može ni jedna kompanija na svetu, ni u jednom projektu. Da li ste protivnik rudarenja kao privredne grane? Kao privredne grane ne. Mislim, nama će rudarenje uvek trebati. Mislim, nijedna civilizacija nije bila bez rudarenja, to prosto ne postoji. Ali da li postoji bezrazložno rudarenje zbog profita? Apsolutno. Mi smo istorijski negde na maksimumu sad što se tiče iskorišćavanja resursa i nije čudo što resursi poput nafte će da nestanu prosto i takva vrsta prakse nije održiva. Zbog toga nisam protiv rudarenja kao takvog, protiv sam nekontrolisanog, problematičnog rudarenja koji štiti domaćim interesima stanovništva bilo koje zemlje i koje je organizovano zbog profita, isključivo zbog profita. Hvala vam na ovom prvom delu razgovora. Predsednik Vučić je litijum nazvao belim zlatom. Da li se slažete sa takvom konstatacijom, sa tim terminom koji opisuje litijum i šta zapravo, kako biste nam vi objasnili šta litijum znači u globalnom kontekstu? Pa pre svega ja mislim da je sama ta reč belo zlato, ta sintagma je dosta onako više skriva nego što otkriva. Zašto? Pa pre svega crno zlato, nafta, je bilo nešto pojam koji se koristi u 19. veku kada je otkrivena, ali nafta je gorivo, litijum se koristi za skladište. Prvo, to su dve različite vrste robe. To je jedna stvar. Drugo, ja mislim da sama ideja tog zlata, to je ipak bilo u Americi kad je bio zlatan bum, iskopavanje, rudarenje zlata se širilo i negde je postojala, čini mi se, dosta onako višak kapitala koji mogu da se ulože u ovakve resurse. Imali ste Rockefellera, koji je inače jedan od ljudi koji su zapravo taj sam pojam crnog zlata upotrebljavali, ali imali ste isto tako Henry Forda koji je razvio automobile koji će onda činiti potražnju za tim crnim zlatom. Ali situacija je drastično drugačija. Mi više ne živimo u 19. veku, mi živimo u 21. veku gde je vrlo upitno kakva vrsta potražnje postoji za litijumom. Ja sam kontaktirao i Rio Tinto, kontaktirao sam Ergo Group koja je radio te kalkulacije, kontaktirao sam čak i službe u Evropskom parlamentu koji su radili te kalkulacije koje nisu sigurne. Oni su vrlo često davali trećim licima da ekstrapoliraju istorijske trendove potražnje za litijumom. Reći da je to belo zlato, čini mi se da ipak ne može se tek tako govoriti oko toga. Prvo, zato što je za crnim zlatom sa naftom postala tada postojeća potražnja, a za litijum mi onako spekulišemo o nekoj budućoj potražnji. Istovremeno te kompanije, ovo je korporativna ideologija, samo da napomenem, kad kažem korporativna ideologija, mislim na to da ovo su podaci, to da će postojati taj potražnja za litijumom, koje oni žele da vi znate. Međutim, nemačka autoindustrija u krizi, Volkswagen zatvara fabrike, Northvolt, baterijski producent, je pred bankrotom. Dakle, sve to utiče na potražnju i na naše projekcije potražnje. I hoću da kažem da ja kad sam čuo to za belo zlato, prosto to je marketinški termin. Tako da ja bih molao slušaoce da ne budu, kako kažem, da se ne povedu za time tek tako lako, jer prvo, litijum je skladište, on nije gorivo, za skladištem
postoji natrijum-jonske baterije, postoje i ove hidrogenski motori, mislim, prosto postoji niz proizvoda koji se može, ne mora upotrebiti za izgradnju električnih vozila, što nije bio slučaj sa naftom, sa istorijskom naftom, kao istorijskom robom, koja će uskoro i da nestane u krajem trenutku, ali poenta priče je ipak neki Vučićev marketinški trik, jer litijum nije čak, on se klasifikuje kao rare earth material, kao redak materijal, ali nije redak, zapravo ga ima dosta, nije toliko redak kao tungsten i neki drugi, i čini mi se da čitava ta marketinška atmosfera oko litijuma je dosta jaka, imaju taj totalizujući narativ, kao da je litijum sad centralni element za zelenu tranziciju, ali ako pogledate vi tržište, ako pogledate autoindustriju, pa nije, mislim. I čak i te baterije nisu ga, on ne čini ni najveći procenat neke baterije, mislim. Možda u Teslinim automobilima da, ali u principu baterije ponekad imaju samo tek 8 kg ili manje kilograma litijuma, tako da nije on to toliko velik kao što se hoće nama predstaviti, niti profitabilan. A pritom nije ni tako redak, kako kažete. Tako je, apsolutno. Koje su onda to zemlje koje prednjače po proizvodnji litijuma i gde se naša zemlja tu uklapa? Ok, ovako, znači imate Australiju kao broj 1 producenta. Ja poslednje podatke imam za 2022. godinu, gde ja mislim da je Australija rudarila otprilike 61 milion tona litijum karbonata ekvivalenta. Poslednje je išao Čile sa 40 miliona tona, potom sa 19 miliona tona Kina, dakle Kina, Čile i Australija. Sad, naravno ima i taj litijumski trougao Bolivija, Argentina i Čile, gde su kao najveće koncentracije litijuma, kao prostorno gledano, ali zapravo u svetu jedan od, kao, ako pogledamo baš regione unutar jedne zemlje, gde je najveća koncentracija litijuma kao na jednom malom području, to je upravo Gornje Nedeljice i Srbija. Tako da, zavisi ko je prvi, zavisi koji kriterijum koristimo, ali poenta priče jeste da postoje različite metode da se litijum izvadi iz zemlje. Dakle, dok u Australiji se iz podumena vadu kao da se litijum kopa, u Atakama pustinji u Čileu se on dobija zapravo isparavanjem iz vode i zato, recimo, u Atakama pustinji to je dovelo do toga da se u tom regionu 65% sve pijeće vode koristi za litijum i to je jako veliki problem. Ono što ja mislim da je isto problematično kod nas jeste upravo ono sa čim ste vi počeli u principu, kao da li je negde rudarenje pokrenuto na nekom gusto naseljenom području od 22 sela, pa i nije. I ja mislim da je to posledica ne samo ovog litijuma i to sve već ono što sam ja i odgovorio na to vaše pitanje, odsustva strateškog plana razvoja Republike Srbije. Mi jednostavno ne možemo davati stranim kompanijama tek tako na izvolite bilo kakve resurse, bez obzira gde se nalazili. To je znak da mi ne vodimo računa o domaćem stanovništvu. Bilo kakva vrsta ekonomskog ili prostornog planiranja uvek, znači ja sam bavio istraživanja recimo kao ekološko planiranje u Jugoslaviji, mislim ti planovi razvoja koji su trajali do 30 i više godina su se zaista godinama raspravljali i vodili računa, pa tek onda se pokrenulo ili ne pokrenulo neko rudarenje. A mi smo ovde kao da gradite kuću, pa je prvo napravite i onda pitate da li nama treba kuća. To je meni totalno ludo. Mi smo 20 godina čekali da ova kompanija bude tu, da ćuti, da ne radi ništa u javnosti, da nikoga ne obaveštava i onda odjednom imamo tu kao debatu gde sad treba da vidimo da li uopšte to da radimo. To je totalno ludo. Totalno ludo. A koja je onda trenutna cena litijuma na svetskom tržištu i kakve su tendencije u budućnosti kad se nama predstavlja da je to zaista nešto što je veoma cenjeno? Pa cena to kao belog zlata, jel da, je zanimljiva jedna stvar, znači ona je sad otprilike $10.500 za tonu litijum karbonata ekvivalenta, a poenta priče to je ispod 50% u odnosu na Rio Tintove projekcije, tako da sva ona profitabilnost i tako dalje, to slobodno možete da srežete na pola sada, čak ja mislim i da se malo ta cena popravi, popravila se recimo bilo je do bukvalno pre 20 dana je bila otprilike $10.000, ali poenta priče kao skočila je malo, zašto? I tu sad ulazimo u jednu zanimljivu dinamiku. Vama cena čak i kad se digne u tom smislu cena litijuma, to ne mora da bude nešto dobro, da se tako izrazim.
Recimo, sada cena raste, ali zašto? Zato što se sprema sledeći trgovinski rat između Kine i Amerike. Trump je dobio, postoje predsjednik. I šta se onda dešava? Kineski proizvođači sve više kupuju litijum, sve više investiraju zapravo u baterije, kako bi što pre prodali ove vozila pre nego što im te tarife ih zakače. A sa druge strane, u Australiji se smanjuje produkcija zato što očekuju pad potražnje sa njihove strane. Tako da različiti rudnici različito reaguju i poenta priče, baš zato što imate s jedne strane manje proizvodnje iz Australije, a višak potražnje u Kini, onda ta cena skače, ali to je privremeno i skače iz loših razloga, zato što vam to govori da se ljudi pripremaju se za sukobe, pripremaju se za tenzije. I kad te tenzije krenu, cena će opet krenuti da pada i recimo ja čak mislim da se neće ni toliko dići, makar ne koliko su Rio Tinto i druge korporacije nama to predstavlja kao sad će cena ne znam koliko skočiti pa ćemo mi svi biti bogati odjednom, jel da, belo zlato. Mislim da to se neće desiti baš upravo zbog ovoga što sam govorio, ali te projekcije su uglavnom, evo recimo Rio Tintova studija rađena 2021. godine, dakle pre krize nemačke autoindustrije. Ko je pratio tu autoindustriju, vidio je da ona već ima bukvalno, ja ne znam, 10 godina krizu profitabilnosti, nije kompetitivna, to su uglavnom high-end premium vozila koja ne mogu da budu konkurent Kini, Kina se pritom priprema što više da ih liferuje na evropsko tržište i da neko zaobiđe ove te stvari, tu čak i Srbija igra dosta veliku ulogu, recimo Linglong, kao koji prave ove gume. Dakle, to je sve, kako kažemo, mora se globalno gledati i poenta priče jeste to da vi jednostavno možete imati možda malu blagu korekciju cene ka gore, ali ja bih recimo tu gledao čak i državne politike i cena kao sam skok te cene i sama ta priča oko profitabilnosti je išla iz toga kada su Evropska unija, SAD i Kina objavili da će zelena tranzicija da se desi i da nam treba jako puno litijuma do 2050. i 60. godine. Tad je bio boom, ali posle toga cena pada i mislim sad možda ovo sve zvuči jako komplikovano, ali šta je poenta priče? Korporacije ne žele da vam predstave to komplikovano, oni žele da vam kažu, imate jednu cenu, ona će biti super, vama će biti lepo, a cijela poenta, evo, ovo je neke druge priče, ako pogledate ekonomsku istoriju svih ovih stvari, je to jako kompleksno pitanje i pre svega mi se nalazimo u jednom totalno suludom dobu sada, gde imate rat u Ukrajini, gde imate globalne tenzije, gde se Rusija oglašava sa nuklearnim naoružanjem. Mislim, ko će te stvari da predvidi? Mislim, stvarno je nestabilno tržište i litijum je kao takav, inače, nešto se zove hiperciklična kao roba. Mislim, rudarstvo inače dosta oscilira. I to sve može da utiče na vas, ako se vi kao država, odnosno ako se mi kao Republika Srbija zakačimo na to, mi ćemo odjednom ući u te sve globalne tenzične konflikte i kao globalne oscilacije. I uopšte ta ideja da meni neko dođe da kaže, ovo će biti cena litijuma, mislim, čoveče, na osnovu čega? Kako ste to znali? Mislim, ova cena toliko varira i ako se mi kao Srbija za taj litijum vežemo, naš BDP može varirati mnogo više. Šta recimo ako neka kao što se često prećutkuje, vojna industrija koristi litijum takođe, mislim, Nemačka razvija pritom avione i dronove koji koriste litijumske baterije. Da li mi, postoji ta bezbednostna komponenta, da li mi želimo da uđemo u to sve? Ja iskreno mislim da ovo toliko kompleksno da jednostavno ta jednostavna ideja da ćemo mi svi od ovoga odjednom živeti kao lordovi, ne, zaboraviti na to. Da li je Srbija u slučaju ovog projekta Rio Tinta i rudarenja u Jadru, zapravo dobro pregovarala? Pa, ja nisam bio uključen u pregovore, tako da ne mogu... Ali kako ocenjujete zapravo? Pa, znate kako, meni je tu recimo primer i možda neka paralela Mongolija, koja isto nije, s Rio Tintom su pregovarali i izveli su taj rudnik u Mongoliji, koja isto nije imala državnog udela u tom rudniku, a sve i da je imala, iskreno mislim da Srbija ima, mislim da ne bi to promenilo našu dinamiku. Kažem, odmah sam rekao da ne znam o pregovorima, ne zato što mene zanima, već zato što znam da sam u 1000 drugih projekata pokušao da dođem do tih pregovora, pokušao kao 1000 istraživača da dođem kao do tih dokumenta, ugovor, to se sve krije. Tako da, šta je tu pregovarano između Rio Tinta
ja verujem da ćemo mi videti vremenom, ali način na koji se to radi danas, način na koji je to urađeno, da vi imate malo pa da isple u medijima da se Rio Tinto pripremaju mašine dok rade procenu uticaja na životnu sredinu, da je radio ekonomsku studiju analize dok projekat bio zabranjen, da su se potpisivali ugovori sa Mario Šefčovićem u Njujorku dok je projekat bio obustavljen. To sve govori da, znate kako, možda čak i ti pregovori malo imaju i ad hoc karakter. Ja verujem da su oni pregovorili jedno 2020 ili 2018 ili ne znam, ali činjenica da se ovo sve toliko menja kad su pokušali recimo zakon o eksproprijaciji da izmene 2021. godine. Mislim, ovo je sve toliko haotično da iskreno mislim da bilo šta što su dogovorili da u svakom slučaju može se promeni i sasvim sam siguran da između korporacije i partije ima konstantni pregovori. Tako da to što su oni dogovorili nešto 2021. godine ili ranije, možda se to menja. I to je možda, mislim, i najveći point ove priče, da mi zapravo ne znamo šta oni rade i da oni sad sutra dan mogu ispregovarati nešto drugačije. Poenta priče, netransparentnost, nema demokratski uvid javnosti i dok god je tako, mi samo možemo spekulisati. Već nekoliko meseci zapravo nas još i na sve to što vi govorite, još nas i ubeđuju da bismo recimo imali mnogo štete od raskidanja nekakvog ugovora ili kako god sa Rio Tintom. Šta više, predsjednik Vučić je letos spominjao štetu od 1 milijardu evra. Šta mislite o tim tvrdnjama i da li ima osnova za takve procene? Pa, znate kako, svaka kompanija koja se nađe u situaciju u kojoj se Rio Tinto našao, imate jednu naciju protiv sebe, ona će gledati da te svoje troškove napumpa, da kažemo mi ćemo, ne znam, jako smo puno izgubili, i recimo to su takozvani ISDS sudovi, Investment State Dispute Settlement, to su sudovi koji su međunarodne arbitraže, koji koriste korporacije da tuže države. E sad, šta je poenta kod tih sudova? Da biste vi imali uspešan slučaj, vi morate dokazati da je vaša korporacija poštovala zakone. To je malo, dolazimo do, kako kažemo, jedne male prepreke. Kako ćete dokazati da je jedna kompanija poštovala zakone, koja je potpisivala sporazume za vreme dok je zabranjen projekat? Kako ćete objasniti tu vezu? Pa evo, mislim, okej, meni su pretili smrću, mislim, te poruke su sadržale ime Rio Tinto. Ja sam Rio Tinto, javno sam im pisao, molio sam ih da te poruke dosude. Oni su rekli prilike da ja vršim dezinformaciju protiv njih i tako dalje. Nisu se baš puno ogradili. Ne kažem ja da je tu iz kompanije neko pisao, mislim, apsolutno. Ali poenta priče da će to sve ući u sud. Jel da? Kao dokumenti. I kako ćete onda dokažete da ta kompanija da je poslovala okej, ako je upletena u dosta toga? Ja nisam pravnik, tako da stvarno ne bih ja tu komentarisao nešto preterano, to ostavljam pravnicima, ali poenta priče nije to tako lako dobiti. Recimo, u Rumuniji i Rosija Montana, rudnik, oni su dobili spor protiv korporacije. Tako da nije to toliko, ne možemo mi sad unapred reći, mi ćemo izgubiti. Otkud znate da ćemo mi izgubiti? Ne znate, ima toliko faktora, mislim, i zašto glumite sudiju? Onda prepustite to sudiji. Tako da, eto, to je to. Pomenuli ste malo pre dok smo govorili o pregovorima, o tome da li je Srbija dobro pregovarala, da zapravo niste uspevali da dođete do željenih podataka. Kako u suštini ocenjujete transparentnost podataka o Rio Tintu u Srbiji u vezi sa svim firmama koje su zapravo sa njima povezane, odnosno koliko je teško doći do relevantnih podataka i šta to vama govori? Da, pa pre svega oni imaju tu neku sekciju pitanja i odgovori na svom web sajtu koje vrlo, mislim, o benefitima imate kao 2 pasusa otprilike. Ja ih jesam kontaktirao sa nekim pitanjima kako su radili neki proračuni i tako dalje i odgovorili su da, ali mi se čini da tu nije samo problem Rio Tinto, tu je problem recimo i naš onako tajnovit tretman stranih investicija.
Znači, ja sam se bavio, pa znate sami, mislim, nadstrešnica kad je pala, koliko nam je trebalo uopšte da dođemo do tih ugovora, brisani su ponekad sa sajtova, oni koji su bili javni. Dakle, to je sve, rekao bih, jedna naša dinamika koja jeste ipak ima odgovornost krajnjem ta vlada koja to vodi. Takođe imamo te zakone o stranim ulaganjima koje podrazumevaju da možemo neki projekat da prosto označimo kao projekat od nacionalnog značaja, da mu damo subvencije i tako dalje. Obično tu su ugovorni tajnoviti i ja pretpostavljam recimo u slučaju investicije, potencijalne subvencije Inobatu, da mi isto tako nećemo znati te ugovore i vi na osnovu toga jednostavno ne možete ni da procenite šta je tu država dala, šta dobila, a to su naše pare u krajnjem. Tako da ja mislim da je tu jako velik problem. Što se tiče samog Rio Tinta, ja bih rekao čak i da oni dokumenti koji su javni, poput te studije ekonomske analize i analize uticaja na ekonomiju, da su oni tako napravljeni da je kao show program, kao neka vrsta reklame. Eto, ono sa jako velikim brojkama, toliko i toliko miliona ćete dobiti i sad, kad bi recimo to čitao, ne znam, da se ne bavim temom, ja bi mislio, pa kao šta fali ovom projektu, pogledajte, vidite velikim slojima, ne znam, koliko miliona ćemo dobiti, veliko će biti uticaj, ovoliko će biti fond za lokalni razvoj i sad kao vi jednostavno to čitate i shvatate prvo, ako ste ekonometrista, da oni nisu radili, na primer, scenarijsku analizu u smislu da ste napravili opciju za nisku profitabilnost, srednju profitabilnost i visok profit, jer recimo kao, evo, šta ako se rat u Ukrajini, eksplodira, kako će to uticati na nešto, šta ako se desi krah autoindustrije, to su oni trebali da urade. Mislim, ja ne mogu da verujem da je neko deo rudarske, kao multinacionalne korporacije i da se ne bavi krizom nemačke autoindustrije. Ako hoćemo da pričamo čak i o tim javnim podacima i tim studijama uticaja na ekonomiju koje je Rio Tinto uradio, zašto onda ako želite da nama govorite da je ovo ultra profitabilno, zašto druge zemlje poput Konga, Ruande, tu sve rudarske zemlje, zašto se one nisu razvile? I ako imate Vučića koji govori da će od ovoga BDP skočiti 16%, što nije ni jedna zemlja imala kao takav privredni razvoj na svetu, vi jednostavno imate onda atmosferu javne debate koja prvo nije naučno zasnovana, već je to neki marketing i kao drugo, baratamo se brojkama koje, kažem, ponekad nisu čak ni tačne. I to onda nama sve govori da, pored tajnih podataka, javni podaci su problem i ono što se nama zapravo servira je samo čist marketing. Već 2 puta ste u izlaganju pomenuli firmu Inobat i zamolit ću vas onda sada da prosto pojasnite i meni, a i svim gledaocima, jel? Dakle, vlada planira da toj firmi dodeli, vi kažete nešto oko 400 miliona evra subvencija. Ova firma nema iskustva u proizvodnji baterija, a među akcionarima je Rio Tinta istovremeno, jel? I sve to navodno bez nekih transparentnih garancija. Kako to komentarišete? Pojasnite nam zapravo celu grupu ovih pitanja. Da, pa to se nama objašnjava kao, eto, imat ćemo ceo lanac proizvodnje u Srbiji. Međutim, postoji tu par stvari. Dakle, sami ste pomenuli da je Inobat subsidijera Rio Tinta, a ono što je meni isto jako zanimljivo je što u Češkoj trenutno, odnosno u Slovačkoj, se zapravo Inobat nalazi pod istragom jedne holandske grupe koja se zove Follow the Money, zbog sumnje da su povezani sa Mario Šefčovićem ispred Evropske komisije i da su po toj sumnji eventualno dobili i neke pare od komisije van nekih konkursa. Tako da, taj isti Mario Šefčović koji dolazi ovde, potpisuje sporazume sa Vučićem, isto tako vrši tu marketinšku propagandu. Meni govori u principu, kažem, neću da se ogradim, ne tvrdim ništa, ali po podacima koje su javni i onome što sam čuo od novinara, tu ima svašta da se istraži. Tako da, ja bih svakako rekao da ovi veliki projekti definitivno generišu ono što se u literaturi naziva, i što sam ponekad upotrebljavao, taj tehnološki momentum. Ljudi ponekad ovo gledaju kroz korupciju, ali poenta je da ovoliko veliki projekti stvaraju interese, socijalne interese, da ljudi dolaze kod njih, da investiraju u njih, da se na neki način povezuju sa tim korporacijama i što više rastu i razvijaju se,
poput ovog naše projekta Jadar, što će više biti tih interesa koji lebde oko njih. Tako da, dok na kraju celo društvo na neki način ne polarizuju. I to je vrlo često i ponekad istorijski bilo sa tim ogromnim investicijama. I ja se bojim da se mi nalazimo u trenutku kada zelena tranzicija zahteva ove megalomanske projekte koji zahtevaju da razvijaju određenih tehnologija, koji zahtevaju određeno kopanje na velikim područjima i to sve zahteva jako puno para, investicija, fondova koji moraju od nekog da dođu. I tu su otvorena vrata za sve. Ako Evropska komisija stane iza tog projekta, ako uzme neke financije da ga podrži, ja mislim da na taj način se stvaraju te polukoruptivne mreže između evropskog kapitala, naših autoritarnih vlasti, multinacionalnih korporacija i da na neki način ono što se nekada nazivalo državnim kapitalizmom zapravo počinje ponovo da funkcioniše i da se na taj način autoritarne vlade u principu učvršćavaju. Vi ste u avgustu ove godine napisali jedno otvoreno pismo Rio Tintu, pomenuli ste ga malo pre. Ono što niste rekli, to je da ste zapravo izazvali čitavu buru u javnosti tim pismom i u tom trenutku ste zapravo rekli da se Rio Tintu obraćate povodom rudarske kompanije, kako ste istakli, u koju se Srbija pretvara. Šta vas je zapravo navelo da to pismo napišete i šta je bila njegova suština? Pre svega sam napisao ovo otvoreno pismo u podršku mojoj koleginici Milici Kočević, koja je inače napisala takođe jedno otvoreno pismo pre mene, ali nju je kompanija Rio Tinto umesto odgovora, odnosno unutar odgovora, pretila tužbom. Moram primetiti da u tom trenutku nije bilo baš onako puno ekonomista u toj debati i čitava poenta ove priče je bila da se javni podaci saznaju javno, tamo gde treba da budu. I ja sam iznao javno proverljive podatke i centralna teza mi je bila zapravo to da smo u poslednjih 5 godina videli povećanje stranih investicija u rudarski sektor od 6 puta. Dakle, otprilike od oko 100 miliona evra do preko 700 miliona evra. I šta je to donelo nama? Ništa. To se nije prelilo u rast životnog standarda. Mislim, tu su sve investicije koje generišu poslove. Imamo i Bor, imamo Rio Tinto. I zapravo kad se pogledala, recimo, podela tih investicija, ispostavilo se da je Rio Tinto odgovoran za preko polovine tog povećanja, bez da je to na neki način uticalo na nas. Tako da sva ta priča oko tome kako ćemo mi, ne znam kako živeti, ja sam prosto pogledao podatke i zaključio, pa evo, već imamo i rudarske investicije u Boru, već imamo i Rio Tinto kapital koji ulazi u zemlju, da li je to nas sad odjednom transportovalo i transformisalo u neku veliku ekonomiju? Nije. I pretpostavljam da će to tako biti u budućnosti. Pored toga sam iznao neke podatke koje se recimo tiču toga da mi sve imamo više ekstrahovanih prirodnih resursa, što dovodi do prilike porasta rudarskog otpada od preko 150%, 90% od kog je biološki aktivno i opasno. I poenta priče je da mi, ako pogledamo neke indikatore zelene tranzicije, poput nečega što se zove resursna produktivnost, koliko mi materijala koristimo, recimo, po BDP-u, to se ponekad računa koliko kilograma vi nečega imate po, ne znam, evrima. I mi, ako se pogleda to kod nas opada. Mi sve više imamo kopanja u Srbiji, a sve manje to nama donosi koristi. I čekajte, ova priča totalno ide kontra svega što mi znamo i ako pogledate, zelena tranzicija je trebala da dovede do win-win situacije i između Evropske unije i između Srbije i sa obe strane da dovede do poboljšanja ekonomije. To se nije desilo, vi imate jednostavno činjenicu da dok evropske zemlje vrše tranziciju unapred, mi vršimo unazad. I zato sam prosto zaključio ono što se u literaturi nekada nazivalo kolonijom. Mogu naravno o tome kasnije pričati, ali poenta priče je da je to izazvalo prosto buru javnosti, zato što imamo osjećaj na neki način reklo car je go, to je što je. Mi možemo pričati o onom podatku, ovoj brojci, ali ako pogledamo socijalni proces koji se nama dešava, mi se zapravo svrstamo uz evropsku periferiju i svrstavamo se kao jedna od novih rudarskih kolonija u ovom nekom novom svetu zelene tranzicije, gde imate kapitalističke zemlje koje apsolutno profitiraju od ovoga, imate korporacije koje ubiru plodove od ovoga,
a bojim se da se nama dešava sličan proces koji se 19. veka dešava u Kongu, Ruandi i ovim afričkim zemljama, gde su faktički prinuđene da servisiraju uslužne sektore zemalja u Evropi, i to je rađeno, nažalost, na slične načine. Govorenjem da će to doneti benefite, da će njih civilizovati i tako dalje, i da će njima biti lepo, dok onda ne pogledate šta je to uradilo. Otvorili ste sada više tema, pa ću vas zamoliti da nam zapravo pojasnite malo dublje ovaj poslednji deo. Zašto zapravo sugerišete upotrebu termina neokolonijalizam i šta ovaj termin suštinski znači? Pa da, ljudi misle da je to uvreda, međutim, to je nekad bilo deo naučnog diskursa, znači, to se nekad proučavalo. I ako pogledate, recimo, ja mislim da mi trebamo i da malo promislimo ponovo te istorijske kolonije, jer oni nisu, to nisu bile, da tako kažem, feudalne zemlje koje su njih kolonizovale, to su bile savremene privrede. Vi imate razvoj automobilskog sektora u Belgiji, recimo, gde kralj Leopold odjednom nakon Berlinskog kongresa dobija prilike 1.000.000 kvadratnih kilometara u Kongu. On daje nešto se zove te koncesije fabrikama poput Abira i odnosno investitorima poput Abira i belgijskih rudarskih kompanija, koje onda zapravo, da bi odgovorili na potražnju za gumom u Evropi, počinju da investiraju u te zemlje. Šta se onda dešava? Imate zapravo zemlje koje kontrolišu onda ekonomiju drugih zemalja. Ja, kada govorimo o kolonijalizmu, ja govorim o ekonomskom kolonijalizmu, i fora je što se vrsta kolonijalizma zapravo istorijski nastavila čak i nakon što su se kolonije oslobodile. Dakle, vi imate čak i nakon što je Kongo postao slobodna država, imate recimo jedan Union Minier, to je kompanija koja je rudarila uranijum u Katanga regionu u Kongu. Ljudi će možda znati Patrisa Lumumbu, koji je tim povodom uhapšen i umro. Zapravo je ubijen od strane belgijske policije koja je bila tamo. Iste te policije, Force Publique se zvala, koja je došla 1885 tamo. Dakle, belgijska policija i vojska su bile čak i posle oslobođenja tu, i kompanija je bila posle oslobođenja tu, i isti ekonomski procesi su bili tu i pre i posle. Bez obzira da li se vi nazovete kolonije ili se ne nazovete kolonije. Poenta nije kako se zovete, poenta je šta se radi. A ono što se radilo je da imate automobilski sektor u evropskim kompanijama kojem apsolutno treba guma u tom trenutku, treba im sve veće i veće potražnja za gumom, zbog čega vi morate na neki način da prisilite te ljude da kopaju kaučuk. I to se, nažalost, odigravalo tako što su korporacije imale svoje privatne vojske, ali poenta čitava ove priče, mislim, ljudima su sekli ruke zbog niske produktivnosti, ali znate šta je sad problem ovde? Ako pogledate, ovo su podaci koji se ne znaju u Srbiji, imala jedna knjiga koja se zove Žene govore o tekstilnim radnicama u Srbiji, gde se ispostavilo da se zbog niske produktivnosti našim ženama u tekstilnom sektoru stavlja crvena omča oko ruke kada dobijaju menstruaciju, jer su tada niske produktivnosti, preraspodeljuju se u druge sektore, i ako 3 meseca ne nose tu omču, onda se otpuštaju pod pretpostavkom da su trudne. To se dešava u Srbiji danas. Vi imate onda to da radnici nose pelene, vi imate onda to da se našim radnicima preti ako se pobune, da recimo u Fijatu su morali da odustanu od prava na štrajk. Moja poenta priče je na koji način mi dižemo produktivnost. Da li mi dižemo na slične načine koje su se u istorijskim kolonijama to dešavalo? To je onda, vi imate, to nije sad crno-bela situacija, vi imate nijanse prinudnog rada. Ja sam recimo na Humboldtu i studirao zapravo istoriju prinudnog rada, jer mi je tema bila politička ekonomija nacizma, i apsolutno vi imate istraživače koji definišu to na različit način, da li radnik može uopšte da kaže da ima problem, recimo da li može da ima slobodu kretanja i tako dalje. I ako pogledamo neke od tih kriterijuma, mi možemo reći da je vrsta prinudnog rada na ovaj ili onaj način u Srbiji, uključujući prinudan rad pod pretnjom glasanja za SNS, apsolutno u porastu. I ako hoćemo da vidimo u šta se to uklapa u teorije kolonijalizma.
Apsolutno. Mi imamo pogrešnu sliku u istorijskim kolonijama, to nisu neke sistemi koji su pripadali prošlosti, nema ni 100 godina od oslobođenja tih kolonija i apsolutno vi imate i ekonometrijske studije koje dokazuju da su u zemljama koje su, recimo, baš u samom Kongu, u tim područjima gde se rudarenje vršilo, zapravo da je niža obrazovanost stanovništva, da su svi kopali u rudnicima, šta će im obrazovanje, niže zdravlje ili imaju nasledne bolesti, ili to područje zagađeno, imate veće razlike u bogatstvu, zato što su se rudarski magnati obogatili dok je obično stanovništvo stagniralo i imate, recimo, jako velike siromašne regije, zato što ako vi ne radite za rudnik, vi niste ništa. Kao u Boru, ko radi za rudnik, sve je okej, ko ne radi za rudnik, ništa. I tu su sve neki ekonomski procesi koji apsolutno imaju svoj kontinuitet. I ja se bojim da ako pogledamo te velike korporacije koje danas sve više i više dobiju para od Evropske unije, Evropske komisije, od subvencija poput zemalja poput Srbije, mi njima sipamo moć zapravo i one imaju onda sve veći uticaj na naše ekonomije. Oni mogu da vam, recimo, kao što Rio Tinto sam radi u Španiji na početku 20. veka, kad je postao toliko jako u Španiji, da je mogao da određuje nadnice ljudima. Ako Rio Tinto spusti nadnice rudarima, onda će to uraditi druge korporacije. I mi mislim da jako lagano i onako sa nekim čak možda tako kažemo, neozbiljno prihvatamo i pristupamo temi kolonijalizma. Kao da je to sad neki kao da je uvreda. Izvinite, ali ovo su kolonijalizam istorijski se razvio u kapitalizmu, u savremenim tržišnim privredama i vi imate čak i, recimo, u Britaniji je postojao ta stranka imperialista, postojale su studije imperializma, John Hobson je jedan od prvih, koji je otišao u Kongo, otišao u Afriku i o tome izveštavao. Mislim, imate Henry Grossman, Lenin je čak pisao o tome, Rosa Luxemburg, čak i naši u Kraljevini Jugoslaviji, i to hoću isto za kraj da pomenem, mi smo imali, francuska vlast je bila nad rudnicima u Boru, oni su bili u istom kartelu sa Rio Tintom. I poenta je, mi smo imali, recimo, Sergej Dimitrijević i još neki ljudi su tada, naši srpski autori, proučavali Kraljevinu Jugoslaviju, koja nije bila kolonija formalno, ali su je proučavali kao koloniju zbog ekonomskih procesa. Ako su oni to tada radili, pa šta nas sprečava da budemo ozbiljni i da sagledamo socijalne aspekte ovih investicija? Strana investicija nije samo kad vam neko da dinar i vi kažete ja sam super bogat. Ne, vi dajete nekoj kompaniji vlast nad zemljom, vlast nad državom, vlast nad nacijom i ta kompanija će nešto raditi. Šta će uraditi? Vi morate to da proučavate. Pomenuli ste malo pre zelenu tranziciju koja se, kako kažete, kod nas odvija u obrnutom smeru, pa bih voljela da nešto kažete i na tu temu. Odnosno, da li su litijumske baterije zaista održivo rešenje i postoje li bolje solucije koje se već istražuju možda? Pa naravno, istražuju se te natrijum-ionske baterije, istražuju se ti hidrogenski motori, recimo BMW investira u to, što sam već pomenuo, ali ono što se možda kod nas ne govori, a da diskutuje se recimo u Evropskoj komisiji pomalo i tiče se ove teme oko kolonijalizma, zapravo vi imate projekcije da će i evropskim samim kompanijama trebati litijum do određene tačke kad će početi navodno da ga recikliraju i oni recimo da neki način već kalkulišu sa time da će litijum, ako se bude reciklirao, ostati u tim zemljama centra, dok će nama ostati u prostoru rudarenja. Da li je to održivo? Apsolutno nije. Vi nemate u potpunosti održivo rudarenje. Znači, rudarenje je sektor gde se dešavaju akcidenti, gde se dešavaju problemi i na neki način vi morate sa tim da vodite računa. Sam litijum nije nešto što bih ja nazvao održivim. Zašto? Pa zato što toliko se tržište menja i toliko njegovo kopanje zahteva novih rudnika, da je trenutno ta ekspanzija rudarenja prosto sama po sebi će doneti više štete nego koristi. Evo na šta mislim. Kada se radile kalkulacije za količinu litijuma koja nama treba, ja, kad sam pričao sa tim ljudima, oni, mislim, neki od njih su, koji su čak i protiv toga, su rekli da oni nisu nikada ulazili, recimo, u to da li nekom evropskom građaninu treba 5 mobilnih telefona, u narednih, 2-3 godine, da se svake godine menja telefon, ili neki, bogataš može da ima 10 vozila električnih. To nisu ulazili u to. I sad šta je poenta? Vi ako hoćete da izračunate koliko nama treba tog litijuma za taj kao održivi razvoj,
vi zapravo bez ulaženja u ta pitanja samo služite ekspanziji, ekonomskoj ekspanziji materijala, svemu protiv čega je zelena tranzicija, koja onda ne dodiruje ta pitanja koje je trebalo da reši. Zelena tranzicija rešava trenutno evropske privrede tako što im samo daje više materijala, a poenta je da ga smanjimo. Ako hoćemo da ga smanjimo, moramo da napravimo nove kalkulacije na temelju toga šta nama treba zaista kao ljudskim bićima, koje su naše potrebe. Da li su naše potrebe da mi budemo, da je konzumerizam ok? Vi morate to pitanje rešiti, to je socijalno pitanje. Ako želite da idete zaista u punu zelenu tranziciju, vi morate smanjiti konzumerizam u zemljama centra, u zemljama Evropske unije. Bez toga nema uopšte početka ove priče. Ako to ne uradite, vi ćete jednostavno i dalje služiti rudarskim korporacijama, autokorporacijama kojima je cilj da prodaju više vozila, više litijumskih baterija i da na taj način ostvaruju profite. Ako je to cilj, onda mi ne radimo ništa osim što trošimo više materijala. A da li će to doneti benefiti nekome? Pa i ne. Pravo za mene rešenje zelene tranzicije, investiciju u javni sektor, investiciju u javni prevoz. Nemačka ima kolaps železničkog saobraćaja, isto ima i Francuska, to se treba da rešiti ako oni žele da idu u tu zelenu tranziciju i ako hoće da tu investiraju, to je mnogo manje litijuma za te njihove autobuse, recimo javne, koji servisiraju mnogo više građana. Benefit vam je veći. Ako to hoćete da rešite, onda vam ne trebaju novi rudnici, već možete da to rešite već iz postojećih resursa i rezerva litijuma, ali šta je poenta u toj priči? Tu ne profitiraju rudarske kompanije i ne profitiraju autokompanije, privatni sektor. Tako da, meni je ovo rešenje, znači, javni sektor i ono što se kod nas, što je tabu tema, ekonomsko planiranje. To zahteva planiranje. Ja se izvinjam, znači, neko možda je alergičan na to, ali zelena tranzicija sama po sebi je planirana. Ili je planirana za kompanije, ili je planirana za građane. Ako nije planirana za građane, onda je planirana za kompanije. Tako da, to sad imamo i bez rešavanja toga, mi ćemo se, kažemo, opet pretvoriti u te rudarske kolonije koje će onda servisirati tuđe potrebe za profitom. Rekli ste negde na početku razgovora da ste se između ostalog obraćali i Evropskom parlamentu u vezi sa podacima, a sredinom oktobra ste zapravo i bili na sednici Evropskog parlamenta o iskopavanju litijuma u našoj zemlji i u Bosni i Hercegovini. Izneli ste svoje argumente tom prilikom pred parlamentarcima. Na kakav je odjek to naišlo zapravo? Imate li utisak da je nekakav cilj postignut? Da, pa pre svega tu su bili prilike 70-ak stručnjaka za litijum, za energetiku, za zelenu tranziciju, za rudarstvo iz različitih sektora, od civilnog društva do inženjera. I koliko sam ja video, prvo, tu je bio i direktor evropskih poslova Rio Tinto, koji se nama obraćao, ali nije dao ni jedan kontraargument nama. Broj 1, to je to. Oni su prosto meni rekao samo da ima drugačije viđenje ekonomije. Sad, šta to znači? Mislim, ja i sa svojim kolegom nemam isto viđenje ekonomije, pa mislim. Nije ni jedan kontraargument naučne vrste izneo. Isto tako, Sara Matthews iz Evropskih zelenih, koja je bila predsedavajuća tog skupa, je bukvalno na kraju se složila da ovo neokolonijalizam i rekla je da je Evropski parlament pod korporativnom prisilom Rio Tinta. Očigledno je mislila da tu postoje neki pritisci za koje mi ne znamo, verovatno, koji su vršeni na sam Evropski parlament. To, ja bi nju pitao svakako za to, ali ono što je poenta priče je da postoje glasovi u Evropskom parlamentu koji su protiv ovoga. Nakon toga je pokrenuto nekoliko i serija istraživanja koje se tiče ekonomskih efekata Rio Tinta. Ja sam učestvovao u jednom, u pitanju dokument koji će biti poslat Evropskoj komisiji na razmatranje kada bude odlučivala o tome da li da Rio Tinto daje dodatne financije. I ja mislim, ako se to desi, da će kod nas nastati haos. Ako se to ne desi, opet će to nama dati neki način vetar u leđa. U svakom slučaju, situacija se polarizuje i ovo je bio jedan od događaja koji su polarizovali tu situaciju dodatno i probili tu takvu neku vrstu tišine koja je u Evropskom parlamentu postojala. Pre toga, da bi njima dali, da tako kažem, dodatne argumente, municiju, kada ih neko pita, ok, da li ste samo protiv ovoga zato što su se neki tu Srbi bunili, ili tu postoji neki dodatni razlog, oni sada mogu da kažu, prvo, ovo će oštetiti i domaću privredu, nas će uvući u politički vrlo osetljiv projekat koji je sada povezan sa nasiljem i pretnjama smrću, hapšenjima, zatvaranjima ljudi, upadanja aktivistima u domove.
i koji će onda učiniti evropske političare, kada neko vas pita u Nemačkoj zašto ste podržali ovaj projekat u Srbiji, šta ćete vi reći? Nisam znao da ih hapse. Pa, što glasamo za vas? I zašto naše pare evropskih građana dajete nekoj korporaciji koja uništava Srbiju? To će onda na neki način prikazati u lošem svetlu te evropske političare i na tu kartu igramo zato što je ovo sada sve više međunarodni, nije više srpski problem, već međunarodni problem kako će Srbija reagovati prema Rio Tintu, Rio Tintu prema Srbiji, jer u slučaju problema nastaće haos i u Srbiji, i u Evropskom parlamentu, i u Evropskoj komisiji, jer smo sada vezani na način na koji nismo hteli da budemo. I ja mislim, ako se ovaj projekat desi, da će čak moći da ugrozi zelenu tranziciju, zato što će otkriti sav taj autoritarni sloj koji je podržava. I tome je specifičnost Rio Tinta i projekta Jadar, zato što na neki čudan način on je ispao kao neka vrsta sočiva ili mikroskopa, ne znam kako da kažem, ali kao u svakom slučaju bacio svetlo na sve te skrivene procese koji su podupirali rudarske sektore, inače u istorijskim kolonijama. Za koga ih baš briga? Jer Ruanda je daleko, to možda će pročitati neko nekim vestima, ali ako se nešto desi u Srbiji, u jednoj evropskoj zemlji, da se zapravo u zemlji Evrope, u kojoj se odjednom hapse ljudi, upada, kažem, u domove trudnicama i da se na neki način građani, da se vrši prinuda na građanima da prihvate jedan rudnik, onda to već u Nemačkoj i u nemačkim medijima izgleda loše, u Evropskom parlamentu izgleda loše, zemlja je zemlja članica Evropske unije, da li ćemo tako tretirati svaku drugu članicu, to otvara jako puno pitanja i ono za kraj, što je zanimljivo, u Evropskom parlamentu su se održala nekoliko predavanja o neokolonijalizmu, upravo zbog toga, gde su onda oni sami sebe pitali, pa čekaj, kad je bilo sa istorijskim kolonijama, mi smo se ponašali tako i tako. Da li sada želimo ponovo da se tako ponašamo? Vi ste inače jedan od onih koji su ne odustaju od borbe, zapravo uprkos raznim pretnjama. Dobijali ste ih i kao član naučne zajednice, ali i kao aktivista. Šta biste zapravo za kraj poručili i građanima Srbije i aktivistima koji, kao i vi, ne odustaju od borbe, ali i akademskoj zajednici? Pa, pre svega, vi nikada ne možete znati kada ćete pobediti i u najcrnjem mogućem trenutku, kad ste odustali od svega, digli ruke, da sve je strašno, Vučić šalje biju da kidnapuje ljude na ulicama, policija maltretira ljude, zatvara vam prijatelje. Ja svoje prijatelje gledam po zatvorima sada, gledam prijatelje na koje su bacili dimne bombe. To moje jutro izgleda odvratno, ali ja znam da svako od nas čak i treba da se ponašamo, čak i da gubimo da treba da se borimo, jer ovaj projekat stoji na staklenim nogama, a mi to ne znamo. Mi možda, ako pozicija bude mogla da iskoristi ovo, imamo šansu da pobedimo, da i sami to ne znamo. I u tome je jačina, zato što vi niste imali ovakvu vrstu otpora jednom rudniku nigde. Čak ni u Portugalu i u Čileu, gde su bili masovni protesti, gde je 8 metroa gorelo u jednom noći, kada je Atakama bila odobrena. Vi imate jednu Srbiju koja je bukvalno cijela stala protiv ovoga. Ili će biti korporacija, ili će biti nas. Hvala vam najlepše. Hvala vam.